skoro. Pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi danas. Prvoj epizodi. Andreja. U današnjoj epizodi ćemo, kažete, Igrati Bed Wars i Hunger Games. možda Hunger Games. Sve Da, zaraz možda. će dugo trajati Bed Wars partija. Da. Uglavnom, u današnjoj nek vam Andreja kaže istoriju našeg kanala. Ok, ja sam imao kanal Andreja King od Njimo Ninja i sad mi smo pravili neke videe i oboje smo odustali od snimanja jer jednostavno nije bilo podrške. Ali očekujemo na ovom kanalu da bude podrške i svega. Pa ne odmah od samog početka, ali malo kasnije da. Da. Pošto ja sam editovao video u prosjeku od pola sata, imao sam 20 subscribera. Što je dosta malo. Realno. Ok, idemo na double set. Okay. Da igramo. Čekaj. Ajmo u ovo Persinus. Nemoj, puno je. Uđi na kript. Ok, ja sam ušao na kript. Koja boja? Koji ti? Koji ti? Zelena. Ne ušao sam u line. Uglavnom ljudi, na ovom kanalu ćemo snimati razne igrice. Nećemo stalno snimati zajedničke videe, Da, možda kad se bude možda ćemo da se viđamo posle korone pa ćemo da snimamo neke izazove. Lude. Vlogove, challenge, svašta. Proveri ti da li ti ovo snimaš. Da, snimam. Piši ti u ćošku. Znam. Inače, bit će i tutoriala i svega. Hoćeš ja da pravim bad defense? Da, ti pravi bad defense. Ok, daj mi gold. Evo ti ovaj, kako se zove, iron. Daj, treba mi 2 golda. Eto. Ti ih idi rašaj. Znaš da si ti bolje čuješ od mene u ovom videu. Zato što sam ja dosta smanjio svoj mikrofon, ali nema veze. Ok, ekstra. Stani, sad ću ti dam blokove da rašaš nekog. Dok ja pravim bad defense. Drži ovo. Ok, vjerovatno neću, u stvari idem na diamond generator. Idi. Ok. Samo da se zna. Neće biti nešto, nećemo biti preredovni, nećemo raditi neki daily upload odmah na početku i... To tek ako baš bude podrške. Ne baš, ali ako bude bilo podrške tipa. Pa da, kada bude prosječno 7-8 lajkova po klipu. Da. Iako to jeste neko malo, nama je to... Nama je puno. Ja sam imao na like prosječno 4 lajka, ti si imao jedno 7, tako. Otprilike. Ok, drži gold, jedem da rašam ove. Evo ti ga na putiću gold. Šta da stavim sa diamondima? Stavi trap, koliko imaš? 2. Stavi trap, eto. Ok, i još nešto? U stvari ne možeš ništa za... U stvari je heal pole, da se brže heal. Da. I ajde sa mnom da rašamo ove nubove. Ok, ajde. Ali mora u stvari neko da pazi ovdje nas. Ok, ti čuvaj. Ti valjda, ali nisam siguran. Da, ali onako imamo trap. Pa da, tako da ćemo da vidimo i brzo ćemo da dođemo. Au. Čovječe! Pao je. Ne, jednog sam skoro oborio. Ok, skinuo sam jednog lika, ali sam zato i ja skinuo. Tako da ono jebi. Ok, čekam, gledam. Šta? Kažem win-win za njih. Pazi samo... Trap, ovaj lik. Trap je aktiviran. Trap, ovaj lik. Jo, pičkasta taktika. Ovo ja i on zovemo pičkasta taktika. Čekaj, kupi blokove, čekaj. Pazi ovo. A i meni. Ok, stani, ja znam što ću uradim. Gore, brzo. Ja čuvam bed, idi na njega, ja čuvam. Evo ga. Gde je? Nema pojma da ga... Gledaj, brate, šta on radi, on pravi zidine oko sebe. A idi ga killaj, ovaj drugi nas raša. Ima iron armor. Šta čeka ovdje? Kako je on mentalno boleo. No šta, više nema blokova i... Rip sam. Imao sam 6 golda, dobro. Ok. Ovaj lik ima iron armor. Čekaj. Idemo na Hunger Games, pause. Sad to kataš u editu, samo da se zna. Survival. Ok, ja sam tu. Idemo na Survival Games. Već tu? Da, tu sam. Idemo na Survival Games. Pa ja te ne vidim.
na Survival Games. Ok, a ima na Survival Games. Ja sam na Survival Gamesu, kod Survival Gamesa, ne znam gde si ti. Ja sam isto, umjesto hub da upišem, ja sam napisao uhub. Svaki Ček. čast. Gde si, brate? Ajde. Stani da ovdje krenemo. I u redu ljudi, evo nas ponovo smo ovdje. Na Hunger Gamesu. Ok, idemo. Idemo. Uđi u ovaj Revolution. Revolution. Sad samo nam je problem malo da se nađemo. Ako ovo bude trajalo kratko baš, možemo da odigramo jednu partiju Build Battle, ali ne verujem da će se. Ne verujem. Build Battle partije kraju 7-8 minuta, vidio da bi nam trebalo 20 minuta. Ok, gdje si ti? Jesi onaj skroz tamo? Jeste, to si ti, ja te vidim. Ti si na Čekaj, sliku, gdje si? gle. Me vidiš? Aha, vidim te preko puta. Da, preko puta smo. Sa Optifineom ili kako me Ja te gledaš? vidim s Optifine. Ja tebe. Ok, timujemo, možda jeste malo učitavanje, možemo čak da dobijemo ban, koga jebe. Da. Kako niko dobio ban zbog toga? Ok, imam jedan Ok, diamond. ja imam malo s neke stvari. Dođi, imam nešto za tebe, desi. Ne, ovo nisi. Kod tebe sam. Ajmo, predećemo. Čekaj, da se ja stekam. Drži, ako ti treba gold diamond. Gledaj, vremen. Respektejte me. Možda mina. Nisam ja kriv. Nisi ti kriv. Usput, brate, se oblačiš, što moraš da... A ja sam glup što te čekam. Idi play again. Neću play again. Jesi umro? Da, umro sam što kad. Idi play again. U redu ljudi, evo nas, ponovo smo ovdje, jer je Andreja zabrljao prošlu rundu. Jesi ti pere čekao i upsi. Čak moramo prvo da znamo gdje smo. Stani. Vidim te. Gde si? Preko puta tebe sam. Preko puta, gledaj. Da, čučim. Čučim ja. Ok, to si. Ova mapa mi je omiljena. Tebi. Pa i meni, iskreno. Čiu, gledam se s Ovo Optifine. je na Mineplexu, jeste, ovo je Mineplex mapa. Dobre stvari sam našao, to jest... Begaj. Dođi ka mojoj strani. Idem za tobom. Ajde. Za tobom. Ja nemam nikakav sword, niti ništa. Nije, ja imam samo bow i nemam strela sa njim. Šta si... Ok, našao sam još jedan bow. Kako sam stekovan, baj. Ok, daj jedan. Evo ti. Daj mi ti meni neki... daj ti meni neki armor, brate. Pošto mi Ali nemam ništa. Nemaš ništa. Drži sekiru. Hvala. Ja imam, a pa obuci se. A sa čim da se obučem? A dobre stvari, Nikola, da. Kako dobre stvari. Brate, ja šta imam hub web, imam hranu, eto to imam. I gdje si ti sad ne hraniti? Ne, tu smo već svi vidjeli, ajmo ovamo. Čekaj, kako da pređemo, ajmo ovdje kod ovog mostića. Ja se tu jednom sjebo i ceo game sam tu bio. Stvarno? Da. I na kraju su me ubili, bukvalno tu me lik snajpo sa bolom. Ovdje mora da bude malo parkura. Ovo je bilo very easy. Dođi. Nema, ja moram da nađem stvari za sebe, čovječe. Ja nemam ništa. Pa, ja sam teo da ti dam buc. Daj mi buc! Neko je tamo. Meni škripite statura koliko je lupam. Fuck. Ja zaboravio da ima fall damage. Pa jebi. A dobro, nije baš da nam skida nešto. Pa što se opet penješ? Ne znam. Da bežimo. Čekaj. Evo ga lik. Evo me. Gdje je? Ovdje negdje, ja mislim. Ovdje negdje. Ajmo na njega. Ja sam ga vidio iza zida je bio. Tačnije vidio sam u name. Iza ovog? Nije ovamo negdje. Čekaj da ga vidim. Tamo je. U kući je onaj. Idemo. Idemo na tamo. Kako ti, ili imaš default teksturu? Da, default što? Ja imam purple. Pa dobro. Evo ga! Fuck njega! Ok, idi ti prvo na njega. Ti pazi, begaj! Ok, imamo 5 HP-a! Pola srca. Ubio
sam ga. To je to. Kill sam. Daj neke stvari, ako imaš nešto. Imam ugla, šta sve imam, brate. A da, daj mi onda moje Iron Bootse. Tvoja Iron... Bože, zanimalo je. Gdje si? Aha, evo ti. To jest ne, evo ti. Daj meni te leather. Daj, please. Okej. Meni treba neki... Evo ti zlatni chestplate, evo ti chestplate. Daj. Thank you. Okej, lepo smo stekovani. Okej, moji TNT... Uzeo sam njegov X. Dobro, ali, pazi. Moj TNT ga je uništio skoro sve. Pa da, ostalo mu 5 HP-a, pa sam ga je dovršio. Da, to je 2,5 srca. Pa da. Ajmo vamo. Na koju verziji igraš? Na 1.8, ti? Proveri ja se snima, gore u uglu. Snima se. Ja 1.8. Da, snima se. Pošaljem posle video. 11. minut. Koji? 11. minut, kažem. Kad prve. Hoćeš posle videa samo ovako da igramo? Pa, može. Ali ja bi trebao da ga izeditujem. Ajde da pričamo dok ja editujem video. Pa može, ali posle edita, ako hoćeš Može. da igramo. Može. Ali ajde će ti treba bukvalno 15 minuta, to je 2 kata. Pa ne samo 2 kata, možda ću da ubacim još nešto, ali ništa specijalno. Da. Okej, me pratiš? Da, Pratiš. prati. A ako ono, kad... Ark, evo ga lik. Okej. Stan. Fight. Fight! Wow, fight!